Evo i za kraj večerašnjeg programa. Ova dve godine korona nas je malo omejala u svemu, ali eto, polako se deca vraćaju. Nije bilo dve evropske smotre, nisu bila neka velika takmičenja. I evo i generacija koja je 2019. osvojila zlato u Beogradu na evropskoj smotri. Polako se vraća probama i večeras se predstavlja sa igrama, koreografijom igre iz Niša. Pozdravite ih.